Debeli! Otključaj! 20 puta su zadržali. Gde ste ljudi, dobro što je klip, s nama je tu Dragoljub Draža. Gde si Dragoljube, kako si? Nismo se ljudi vidjeli oko dva mjeseca od kad sam se preselio, odnosno Draža me izbacio iz stana. Ali da, danas se selimo u novi stan. Da prade! Pa ja jesmo više. Tu ovdje živim, a on se seli. Da, ja se selim, on živi. Najbe bre, napolje, najbe. Čekaj, on je držao moj monitor kao za kameru ispred gajbe. Ja ne znam što će to radio. Moramo sve ovdje da prenesemo u auto, u Kupru. Moram sve u ruke da ti stavim, dođi ovamo. Ljudi, moramo sve da prenesemo. Imamo mnogo stvari da prebacimo. To ću sad Draža da sve pobati. Može, si spreman? Aj. Dobro, to ti dosta. Ja ću ovo ostalo. Druži, imam ja cigare. Šta imaš? Drag. Neću onaj džak za džubre da je, čekaj, stavim ovo. Ne za džubre, za torbu imam. Stavim ovo tu. Tako. Ajme, ne torbu imam je stiku. Gde je torba? Pa gore nema. Ali ovo tvoj ovaj prtljan. E, to je moje. Lupite like, lupite subscribe, ostao mi je kofer kad sam prebacivao kompjuter. Sad ćemo sve to da natrpamo ovde, pošto inače sve stvari čiste. Ajde, leva, leva. A što? Pun, pa prvo se kablovi izvadio. Pa zar nije Branko ukro sve kablove? Inače ljudi, Branko nam je ukro sve kablove. Moram da ga pozovem poslije da vidimo šta, aj pomozi. Bibi, raširi ovo, jebote, imaš ruke ili samo imaš ruke, držiš burgere, jebam te usta. Ljudi, mi smo se za sad ono, spakovali smo kom, spakovali smo pizza peć, pravimo pizzu uskoro. Tu je Bibi nosi stvari. Idemo ljudi u Kupru, sve smo spakovali. I onda idemo do Ikea ili ne znam nija forme ideale, gdje je najbolje da se kupi sto za komp. Pošto mi treba, nemam u stanu sto za komp. To je to. Dragoljub i ja smo spremni. Gasi svetlo. Ja se opraštam od ovog stana. Idemo ljudi sve da iznesemo i idemo do Ikea. Ćao. Ju, vi šta je uradio? Pogledaj, molim te. Koliko si glup, kuku. Druže, nema ključeva nigde. Ma ja nisam ponao ključeva uopšte. Aj pomozi, kako ću sam da stavim. Da. Buraz, unutra mi je komp. Moj kom, druže, imaš, stavio si džebe. Buraz, sve mi je složeno lepo, Buraz, i ti dođeš i sjedeš. Idemo da jedemo hot dog, idemo do Ikea da kupimo sto. Radni sto za stan i da vidite stan kakav je, pošto ni vi niste vidjeli, ni debeli vidio. Niko ne interesuje. A pogledaj što me interesuje, druže, pogledaj ovo, molim te. Labelu imaš ispod. Što si? Halo. Halo, Velja je, gde si? Ja vam kući. Brate, kući na vamo u gajbi, ovoj velikoj. Brate, što si mi uzao sve kablove iz kuće, što si pokrao sve? Dobro, će ti hodno. Pa treba mi, brate, nosim kom gajbi. Pa to će povodim kod te jave. Pa puši k***. Pustila, a? Ja obram, preduo ti neko. Preduo si. Konačno, Buraz, nećemo baš tovanski, brate. Sve je samo sto, Buraz. Ali ovo, druže, udariš jedan put, ovo pukne. Kapiraš? Uvidi ovo što je dobro, brate. Evo ti ovo je za te. Kura beš. Evo ti 25 soma, kura beš. Vidi ovo, kad kupiš tolicu, dobiš i ovog medveda, brate. Zavizam. Pa da ne bi ukrali neki majmun i ko ti. Misli? Stočić. Treba nam jedan, ne treba nam sto. Evo ti, sve imaš. Daj, ovo je preskupo, ima neki za 2000. A ovo je sto, nešto je ovo, ja? Za gaming, još? Šta ćeš ti ono onda? Ne možeš da kupiti. Ne možeš da kupiti. Proveramo da ovo možeš da kupiti. Iznad, u objaku. Kako za ovaj Snorlax? Sve iznad 50 evra negdje. Ništa ljudi, ja mislim da smo se odlučili koji ćemo sto. Evo ga. Ili ovaj Buraz, a? Ovdje sedljamo ovamo tamo, poslovni sastanci. Ajde ti meni nešto uduš ovako, za kuću. Realno, seli se, uzim i slikujemo malo, aj molim. Ovdje plata bilo uđe. Aj molim tu. Uzet ću ti, ne, smale. Uši. Ovo je dobro. 85.000. Pa ovaj ćemo, a? Suda pođi, kući dođi. Kako se ovo uzima sad? Kako, šta, idem tamo i kažem, hoću ovaj sto, šta? Zapamtiš, kažeš daj mi sto meltro. Sto meltor. Ne mogu zamrsniti. Mora, komad jedan, kaže. Stvarno? Uzimam ga i nosim do kasnije i kako. On je švajcarski. Nego, ja sam švajcarski. On ne zna. Uuu, šta ovdje sve ima. Ljudi, došli smo da jedemo u Ikeji, brate. Dobra. Mogu ja batati? Može, druže, dobit ćeš. Mogu ja batati? Mora da uzmeš nešto kuvano. Uskoro idu najjači klipovi s Veljkom, ostanite uz njegov kanal i lupite like. Tako je. Niste svesni šta kreće, možda uskoro neko nađe ribu. Ja preskočio red. Uzmi šta hoćeš, šta ti se sviđa, druže. Pa častim ja, ajde.
Aj, ne smar, častim, ja uvek sam častio. Ne može to, častim do 300 dinara i to je to. Uzmi šopsku jednu, uzmi šopsku jednu. Šta je sve žena ljudi spremila, vidite ovo, molim vas. Baš kida. Žena je sve spremila. Ovaj batak i pire i brokoli. Da, i dajte mu i biljne ćufte i vegetarijanske ćufte, sve će uzeti. Kida batak, gled batak. Meni se ova lazanja jako sviđa. Može pomfrit uz njih, a uz batak pire. Gdje bi bio uzeti hranu za zečer. Hvala vam puno. Svaka čast. Lazanju jednu da nam date i jedan ovaj file. A to je vegetarijanska lazanja? Jeste. A nemate s mesom, nemate? Nažalost, ne. Moraju i vegetarijanci da jedu. Naravno. Hvala puno. Ti si isto uzu dva jela. Da. Vi ste, vi žohari. Što jeste imamo? Da probamo sve. Na isti račun. Da, na isti. Hvala Bogu. 3430. Skupljio 100 labata. Kako je ovo nordijska voda, druže? Ljudi, ja sam došao kupim 100 jebeni. Pogledajte ovo što smo uzeli sve. Znači ima hrane više nego... Šta si uzao, brate? Batak? Čekaj da snimimo. Čekaj. A iskreno oceni? Iskreno. Neslano, a? Sedmica. Sedmica? Evo, imaš so, brate. Brokoli. Treba više se kuva. Jel kenjaš ili... Ozbiljan je za brokoli. Testiramo vegetarijansku lazanju, prvi put vidim, znači sa povrćem je. Nema s mesom, jer jebi ga, kao što kaže žena, nešto vegetarijanci moraju da jedu. A pogledaj koliko je sočno. Sveže je, vruće je. Ovo je sok od jabuke, najgori sok od jabuke koji sam ikad probao. Od jabuke? Druže, nema, kako sok bez šećera da bude, kako? Ne seri. A nema, nije slatko, bre. Ja ne osjećam jabuku. Pa to nije jabuka. Što se tiče lazanje, okej. S čim su? Ali, čim s povrćem. Ima svega i svačega pečuraka, to je zova patlidžan. Ima milion đavola, vidite ovdje ima šargarepe. Dobra je, ali to ništa pet, više volim sa mesom, naravno. Lazanje od 1 do 10, šta da, možda neku osmicu. Ajde provamo pileće file. Malo je, pok mi se malo ne sviđa, iskreno, zato što mnogo onako meka ne volim ono. Ćeš ti prvi, ajde ti prvi. Ajde ti prvi. Ti prvi. Ajde. Ajde. A u šta je ovo? To je šargarepa, ajde. Iskreno. Jel' poh loš? Ovo nema veze s pohom, mislim. Nemoj da jedeš. Nemoj da jedeš. Da, užasan poh. Ovo izmleveno. Nisu ovo nabavili, bre. Da probam malo salatu. A salata, nije, druže... Nije paradajz u... Imaš u igračkama da uzmeš ovaj paradajz. Nije paradajz u, kako se zove tom? Sezona. U apu, brat. Nije sezona? U apu, nije u hajpu. Da je laž, riba tu kapiona, ne poljepše da znaš. Trebao vam prvnih vatim onih. Srce automatik, automatika stonatim. Aj se vratu letim kod Titanic na dnu. Moj život je film, ja živio skod sve za Martin. Puni računi, ja mi dalje krajite. Evo ljudi, kakva je situacija, pola nismo pojeli, a prejeli smo. U Ikeji smo i ovdje ima, nisam znao da ovdje ima da se jede, brate, tako da je do jaja stvar, samo što ovih hrana nije niš spec. Evo smo ljudi, uzeli smo sve što treba, idemo konačno, prejeli smo se one gubatka, tako je. Aj pomozi da spustim. Ovo je, ovo je skori, kako su dobro? Kako su dobro? Uđi sami u vjetrni. E, konačno smo se udomaćili. Pogledajte ovo ljudi, jedva znači nosim stvari, jedva. Ne mogu da se okrenem. Halo? Ajde debeli, izvim za debeli. Evo još malo, još tri sprata. Inače, ovo je reakcija Vivija na moj stan. Prvi reaguje, niko nije bio pre toga nije podrivo. Idemo to! I? I? Gdje spavaš? Ovdje. Ne seri. A vidi, ovo mi je kadar za streamove, vidi. Ovo će bude kombi, ovo će biti kadar. Jasno, jasno. Čekaj da ti...
Da, brate, poklon. Nije poklon, ali ono nešto slično. Kojice? Pa bolje, ovo je naš. Ko gledalo ovo? A? Veliko je jako gledalo, da. Za S. Za S? Za S u D. Ogromno je ovo, buras. Vidi koliki je. WC kida, ko Mike. I to je to, dnevna kida. Ovdje će ide frižider. A? Kida teraz. Dođavamo više. Dobar je pogled, buras. Gdje je sad? Evo ga sad, ljudi. Dobro je zređenje. A? Čekaj, bre. Evo ga, za brata mog. Idemo. Bravo. Šta si uzeo? Šunku? E, to je domaća šunka inače, moja. To ti borac. Nije, nije, moja šunka. Uzmi, uzmi ajvar. Ovo kršteno. Kršteno jeste. Aj se tako mi ima bolji dan den. Gdje to taj guni blini rane šajpe. Sedam, jedan i tri nula. Majte to sveze. Ljudi. Znači, upravo sam neke stvari tu namestio, odnosno izvadio sam sve iz kofera, evo ga komp, a evo su tu neke stvari za setup, mikrofon, podloga, slušalice itd. Prepunio sam ove ormane, znači vidite ovo koliko dukseva sam poneo. Sad šta je ostalo? Ostalo je samo da ovo namestimo. Da vidimo šta smo ovdje dobili. Ovo inače sve jako teško. Vidjeli ste debelog kako se umorio, jebem ga usta. Mislim, i ja sam se umorio i Kej, vrate, dok sam nosio ovo govno. Vidite koliko je ovo, buraz. Znači, ako ja imam 1,60 m, ovo je znači 1,50 m. Tako da, idemo sad ovo da pootvaramo. Ja nož nisam uzao, jebem li ti. Pogledajte, ljudi. Inače, da, preselio sam se u novi stan. Najviše, odnosno najmanje mi se sviđa ova kuhinja. Jebi ga. Nije do mene, hitno mi je bilo za stan, veljo, nađi stan, ovo, ono, žurio sam 2-3 nedelje, razumete, i nisam uspeo da nađem odgovarajuću kuhinju. Ali ovako što se tiče stana, lep je, ima mesta za mene samog, što je odlično, tako da nisam tražio ni nešto previše, nego samo ono da bude neka garsonjerica, tako da. Ajmo sad da vidimo šta smo to dobili, odnosno šta smo kupili, druže, gdje dobio, platio sam 6.000 ovaj sto, ako ne bude dobar, ovo zapravo izgleda, da, izgleda malo komplikovano, ali to će Velja sve, ljudi, Velja je majster. Neću vas previše, ovo, what the fuck, tu ovdje ima 6 nogara njegov. Okej. Sad kad pogledam, ono cijel sto sam ogrebao. Ko da nisam vidio ravnu ploču nikad, gledajte. Gledam i uputstvo kako se pravi, ej. Hvala puno Ikeji što nije sponzorisalo ovaj video, nego ono se ukenjala, ono šta bi vam tražio 2000 evra, druže. Neko sad hoće da uđe na ova vrata, ne može da uđe. Prebuzo da jedem sad. Imam meze tu i dalje, Bibi je nešto malo jeo, žurio je. Tako da pojašću ja te meze, samo zastavim 100, jedne meze i da vidite onda setup kako izgleda. Ja sam najveći baksuz na svetu. Zašto? Namestio sam 100, stavio sam 100, namontirao sam sve. Stavljam komp ovdje i ja gledam, jebeno, nemam nigde utičnicu za ove kablove sve. Ju, radim ovo već sat i po dva. Cijel dan sam snimao klip, milion stvari. 2 sata drkam ovo i samo hoću buraz da uzmem hasa, one meze što ste vidjeli, da uključim komp, da gledam neki klip i da blemi, da jedem. I skapiram da jebeno nemam utičnicu, buraz. Inače, morao sam da brišem oči devojke da me hitaju, verovatno. Clean for windows and glasses crystal. Znači, s njim sam morao da obrišem sto, jer nisam imao ništa drugo za brisanje stola. Ne znam, ljudi, idemo da jedemo, da vidimo šta se to ovdje nalazi. Jedva čekam da probam. Imamo domaću pršutu koju smo mi dimili, znači kuća Jovanović dimila. Preslana, ali prejebena, predobra. Znači tu sam stavio malo dekoraciju kikirikija, imamo ovaj tak, nešto kao ružice sam smoto. Kačkavalj, neki edamer sir sam kupio, nešto brzo što sam vidio. I u sosijeri imamo ajvar. Ljut, Bibi se zaljutio. Ovo nije domaći ajvar, ovo je jebi ga kupljeni ajvar, platio sam ga 400 dinara. Ali gida, i ova šunka, baš mi se sviđa meza. Ovo za tak, da se stavlja u meza, sam vidio inače od jedne devojke. Svi koji pratite moj kanal znate tu devojku. Neću da vam kažem, ali u suštini prvo slovo imena je A. Posljednje je Migela. Tako da, to je valjda tamo u Švedskoj običaj. Ja se razvaljujem. Fali mi zelenog na tanjiru, trebali su masline, ali nisam imao para. Imao sam para, nego sam pita. Namestio sam setup, zaboravio sam neke stvari kod Bibija, još u stanu tipa miš i tako to. Kupe se također produžen jer nisam imao utikač. I to izgleda ovako. Evo ga, ljudi, znači ovako izgleda setup za sad. Kasnije ću dodati ja i za LED trake, stavit ću drugi monitor, znači samo ono setup privremeni. Tu su HyperX slušalice, Pantech Redragon Kumara, HyperX mikrofon, monitor tu, moj kanal. Ko nije, nek se subscribe-uje, prijatelju, molim te se subaj, tu je i komp. Na tabureu mi blej, jer je ovaj kabel
1,5 metar, znači moram da uzmem novi produžni, to ću zameniti ono kroz par dana, sad stavio ovo privremeno samo da mogu da pustim neki klip dok jedem da izeditujem ovaj klip. To je to što se tiče ovog klipa, nadam se ste uživali, da ste vidjeli malo moj život i moj novi stan, od sad izlaze aktivno klipovi, za par dana izlaze novi klip sa devojkom, bacite pogled, inače nemam devojku, imam velja, sve devojke nek se jave, molim vas, ali da, hvala svima na gledanju ovog klipa, vidimo se, voli vas ljave, uživajte, budite zdravi, budite veseli, imajte odnose sa lepim devojkama i to radite sve sa ljubavlju. Tako da, voli vas brat ljave, vidimo se.